Ono što se dešava van kamera često je interesantnije i zanimljivije od programa uživo. Tako beše i ovaj put. Aneli Ahmić i Marko Janjušević Janjoš bili su gosti u emisiji Narod pita kod voditelja Milana Miloševića. Tokom reklamnog bloka slučajno su se sreli u toaletu, a nije im trebalo puno vremena da pređu u svađalački stav. Možda i još gori nego što je bio pred kamerama. Narkomanu 1, vraćaj svoje dugove. Na mojoj kartici i te kako ima novca i previše. Smradu 1, ti ćeš meni nešto da pričaš. Ja sam uvijek bila dama i gospođa. Ti si bio taj kome je moralo da se daje za suši ispod jakne. Ti si taj koji je žicao pare. Sram te bilo i tebe i Snežu koja izmišljate laži. Ona se sad ne javlja jer laže za tebe, rekla je Aneli. Ajmo Milane, stvarno ne mogu sada da se raspravljam, dodao je Janjoš. Podsjetimo, Marko Janjušević Janjoš i Aneli Ahmić su slobodno, ne može reći, obeležili ovu sezonu reality elita. Ono što je počelo kao ljubav, završilo se ne tako slavno. Uz slavu uvreda i optužbi, koje su se iz Bele kuće prebacile u spoljni svet. Bivši košarkaš i bosansko-hercegovačka starleta sinoć su bili gosti voditelja Milana Miloševića u studiju Ružičaste televizije. A svađe su, naravno, bile neminovne od samog početka emitovanja Narod pita. Jedno od glavnih pitanja ticalo se Marka i njegove bivše supruge. Janjoše, da li si se čuo sa Enom i od kad je izašao, upitao je Milan. Pa moramo se čuti, rekao je Janjoš. Ja moram da kažem da je njega Ena zvala u sred emisije Amidži show. On se javlja i kaže joj, brzo dolazim po krunu. Mene je blam što sam bila s ovim čovekom, rekla je Aneli. Gde nestade onolika ljubav, upitao je Milan. Ja nisam rekla da je nestala. Meni je moja podrška poslala slike gde se on dopisiva sa drugim devojkama. Traži im pare, rekla je Aneli. Ima li kakve vode ovde, šlogiraću se. Još nisi leptira stigao da skineš sa noge, rekao je Janjoš. Ja još nisam dete stigla da vidim. Ja sam drugo mesto i svaki dan imam emisije. Moja čerkica živi u drugoj državi. Sutra, hvala Bogu, idem kod svoje čerkice da je vidim. Ja nisam imala prilike da vidim svoje dete jer sam pod ugovorom i svaki dan snimam nešto. Ja ovde za svoje dete zarađujem novac, rekla je Aneli. Janjoše, šta ti je zamerila kruna, upitao je Milan. Ništa, mi o Aneli ne pričamo. S Enom nisam pričao o tim stvarima, nisam pokušao da je odvratim od tužbe. Niti ću pričati sa njom o tome, rekao je Janjoš. Ja sam razgovarala s advokatom i rekao mi je da sam ja sve vreme govorila žena, a ona je bivša žena, tako da to pada u vodu, rekla je Aneli.